Na prvom spratu Adam pokušava da se suprotstavi abecedovištu. He, životinjice, nešto ti nije u redu sa tim slovom. Mora da si se prehladila. Namerno nije u redu, plavobrki. Samo pokušaj da ih pročitaš. Šta je bilo? Zbunili se obraščići, ha? Bogme jesu. Nešto nije u redu, ali nikako ne mogu da shvatim šta. Vreme je za malo razgibavanja. He, uzalud ste se kostimirali dvojnici. Sve sam vas prozreo. Možeš i ti, čitaoče. Samo okreni knjigu na glavačke. Ovaj svijet zaista propada. Razočarano će abecedovište. Gledaj, ovaj mali se još ni iz pelera nije ispilio, a već dubi na glavi i prepoznaje obrnuta slova. Baš da vidim, hoćeš li ovo prepoznati? Čudovištanci milo, ovo znaju i deca koje nas čitaju. To je malo H. A ovo ne znate. Slovo I. Tu sam vas čekao. Nije I, ali ako rešite zagonetku, možda i otkrijete. Pruži dlan, junače. Daću ti jednu reč. To je reč uvek. Sada mi vrati 100 godina i otkrićeš koje je to slovo. Čitaoče, pomozi, gde da nađem 100 godina?